Ste žitelji, imali ste prostora skoro dovoljno. I što sad, opet ovo, šta je? Opet isto. Ja ne znam kako te... Ne, ali zašto radimo ustajanje gubitu? Znaš kako, od klinke krećemo... Da bi uklopili se. Radimo cijelu vrijeme. Molim, trebamo postavljati pitanje, ako nije problem. Nije problem, ajde. Hvala. Dragana, šta je s tobom? Hvala. Šta je s tobom? Ha? Ajde, Bruna, šta to? Niko ni ne pita. Vidi ovo. Poslić. Idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3. Opet ista greška, ne morate odustajanja, sve je okej. Sada, prestiv radu.